Koliko sam puta ušao u draco da kupim cigare, umoran i snan, i uvek u uglu, kraj kase dočeka me osmehnjen. Kako ste pita i kusur mi daje da pakujem cigare, ja vidim da joj oči sjaje. I samo na trep, a ruke nam se taknu, dok novac uzme, a onda izmaknu. Nismo jedno drugom uvek govorili, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Nismo jedno drugom uvek govorili, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Razborimo tu i čutke se gledamo kraj kase u uglu, a onda drugi, a drugi na red dođu i naših par minuta tako brzo prođu. Nismo jedno drugom uvek govorili, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Mi smo jedno drugom uvek govorili, ali nam se nisu ostvarili naši sni.